To je sad normalno. Internetu svaka budala možda napiše bilo šta. Vi žene što znate da preterujete oko te frizure, to je strašno. Ajde malo da porazgovaramo o tome. Nema muškarci, odeš u frizerski salon, druže, kako ćeš? I evo ga! Vi žene... Nije žensko šišanje skuplje zbog dužine kose, nego zbog dužine psihičkog maltretiranja. I imate nerealno očekivanje od frizera. Vi joj, ja oči kao Rachel iz Prijatelja. A glava ko paja iz kamionđina. To je zato što vas drugarice lože, mi muškarci smo iskreni. Dođeš s novom frizurom, druže, izgledaš kao debil, stavi neku kapu, ne mogu te gledat. A žena te dođe, jao macu, što tebi stoji, ovo je samo žensko. Jao, ovaj Pažić te tako oslikava. A Pažić zavrneš i sijalicu usta, ko sobna lampa izgleda. Odlična frizura, ide u sve, znaš, ide u sve, u svaki nameštaj ide. Znaš, ako stojiš, izuzetna frizura, ako stojiš pored Luja 14. i neki deda čita novine u njemu. Fenomen. I u svakoj prilici se njakate oko frizure. Meni žena kaže, jel, kad je ta svadba zakazana? Reku, u 3, posle podne, jao, neću stići. Nema šanse da stignem, zakazala sam frizuru. Pa kad je zakazala frizuru? U 8 ujutro. Ote, bosanac digne kuću za to vreme. I uvijek, kolo, vežec. Da se znali da će biti toliko, mogli smo i na kućnu adresu da dolazimo. Često u Srbiju procure neke vesti iz Hrvatske, kao da mi nemamo dovoljno iz svojih sranja. Mada su slične, mi na primjer imamo kosovski problem, vi imate kosovski problem, i svi je to problem. I ne znam, da sam čitao u novinama, Josipović treba da ide na operaciju kolena, tako? Da, da, da. Tako, jel bio? Pa da, kad se stremi ka Evropi, prvo kolena stradaju, to je... Sam ja kriv što ste vi u Grobljanskoj ulici. Nisam kriv, nisam kriv. Ajde, molim vas da to završimo brzo. Imam neku kvarljivu robu, no hoće da prokiste na ovu vrućinu. Samo cvrkne i onda... Ja sam Baksuz. Pa neće u mojoj ulici da bude striptiz bar. Da vam posla. Ili bar burekđinica. Burekđinica, čekaj. Kako burek? Ne se seti bureka. Znaš mi to? To... Šta pišeš? Za nastup, ako nije problem, iskoristio bi. Kakav nastup? Ja sam komičar. Neka si živ, zdrav, ajde. Mislim, pogrebnik sam, ali sam komičar. Večeras imam prvi nastup. Ne mogu ovo više da radim. Svaki dan uplakani jeca i ja volim život. Komedija je moj život. Evo, danas nastupam tu niz ulicu. Ima lep klub, Dolina uzdaha. Znači, jeste to malo sala za daće, ali smo mi, pogrebnici, to malo adaptirali. Vikendom bude komedi klub. Jedino od publike ne očekujemo previše, malo je mrtva. Mrtva je. Imam još jedan, pazi. Kaže meni žena, a ti si pogrebnik. Reku, nisam ja pogrebnik, ja sam lešnik. Kapirate, lešnik. Ajde, nemoj da mi mitinguješ ovde, bre, nego... Evo gazda, danas. E, drži ovu vodu, lepo. Evo ti, ovo, pa sipaj sam. Ajde, ajde, brate, teraj dalje. Nemoj, izvini, nemoj da mi zameriš, nemoj da se ljutiš. Tašta mi vrišti, misli da si po nju došao. Ajde. Ne, ja sad piletinu, ona je u drugoj turi. Piletinu. Kude, bre, nije sramota, bre, pokojnik, piletinu. Marš tamo, bre, nesvetu jedan. Pravo, bre, piletinu. Imamo proslavu u organizacijici našoj maloj, pa ja sam uzeo da nosim ražnjiće, pileće. Ovo ima hladnjaču, da ne vrisne. Znaš kako, pilence ko pingvinčić. Pingvinčić, pazi ovo, slušaj ovo. Ide, dođe, pogrebnik kod majstora, kod automehaničara. Izađe iz kola, opušteno, elegantan, u crnom, lep, visok. Kaže, ovaj, njemu, pogrebnik, automehaničar. Kaže, nešto mi te lupa nazad. Kaže, drma, mrda. Kaže, a, pa taj ti se nije oladio, dovoljno vrati ga nazad. Treba mi još vode. Ajde, idi sam na toči tamo i ajde. Ajde, da te ne vidim. Mikice! Gde je sad ta budala? Majstore, gotovo ono moje? E, Branislave, sine, dođi. Dođi, sine, i... Pomozi, upadeo nam ovaj čovjek u raku, čuj mene, ajde pomozi. Znači sutra? Pa sutra, sine, sutra, zato što danas se ne valja. Tako, lepo, vidiš. Ja sam dug sa 3 krvava prste. Kako beže? Oljuštit ću te, pošto. Oljuštit ću te,
pošta. Jer ima majmun kao, pa bananu kao ljušt. Izvinite, malko sam ušao da se razladim. A kad vam je to nastup večeras? Trebalo je pre nekoliko dana da idem na nastup u Hrvatsku i dva dana pred polazak pročitam u novinama tri mladića u Zagrebu se potukli polnim organima. Rekao, od koga smo mi rat izgubili? I drugo što mi palo na pamet, Crni Srđane, kako ćeš ti tamo nenaoružan? To je smešano. I onda, verovatno, to se nije dogodilo. Ja ne verujem iskreno da se to dogodilo. Verovatno su se tri mladića potukli, to je prava vest u Zagrebu. Ali novinar doneo od urednika naših novina tu vest i rekao, ja vidi, tri mladića se potukli u Zagrebu. A urednik rekao, nije to dovoljno dobro, ubaci neki k***stu, molim te. Malo samo da bude. Ali ako se zaista desilo, jeste razmišljeno kako dođe do takve tuče? Učestvovao neko mora da biti. Kako dođe do te situacije? Šta treba da ti neko kaže ili uradi da ti kažeš, čuj stari, faka ću to palit pimpekom, ono, ne mogu te trpiti, dođe se. I ako neko već krene da te udari penisom, šta treba u tvojoj glavi da se desi da ne vratiš letvom nekom ili pesnicom, nego... Šta radite, ljudi, da li ste normalni? I onda, kad su obojica skinu ligaciju, usaglašavaju pravila. Znači, nema rukava. Nema, naravno. I šta radi treći u celoj priči? Skinu gaći ne odluča, neci peci pec. Ili sudija. Uopšte mi nije svejedno, već zamišljam njihove huligane pred utakmicu, kako gutaju Viagru ako dođe do frke da izbiju oko nekom. Tako da, mora da se pazi gde se putuje. Evo, sad je došlo vreme godišnjih odmora. I priđe meni žena pre neki dan i kaže, Srđane, već ćemo na odmor, rekao. Joj, zar je već došlo vreme, još se od prošlog odmora s tobom nisam odmorio. Jer nije slučajno što nikad niko na pitanje koga biste poveli na pusto ostrvo, nikad niko nije rekao, a moju ženu definitivno. O, što bi ja s mojom ženicom išao na pusto ostrvo. Ja bi pre uzao, da sam na pustom ostrvu sa ženom uzao bi one koka suvorah i tuko bi se po jajima da crknem, radije drugi dan. Jer bi ona treći dan na pustom ostrvu zanovetala, kako je već dva dana nigde nisam izveo, tu smo, ono, to je pakao jedan. Dođeš na more u 9 ujutru, žena ti do 9:15 već kuka, jel, kako je ovo sunce, ti si idiot, ti si gorila, ti si majmun, gde si me ovo doveo, ovo sunce ne valja, glede, ništa pocrnala nisam, jel, ako ne mogu se vraćam u Mitrovicu. U 5 sati posle podne ide za tobom, Srđane, gde si me ovo doveo, kako je ovo sunce, vidi ovo, imam razliku od bratele, jel, ti mater, gde si me ovo doveo. Već negde četvrti dan... Već negde četvrti dan ispisujem SOS na plaži da me spase iz vazduha. Ono, plivam iza plovaka, ono, ispasio cviča, nemoj druže, udavit ćeš se, znam, zato idem. Ali agonija počinje malo ranije sa vama ženama, kod pakovanja. Zato što se vi za 10 dana mora pakujete 20 dana. Već to nešto nije kako treba, ajde vam, to sumnjivo malo. Ali samo najosnovnije spakujete, ali tako? Za svaki slučaj što se kaže, a? Pa za svaki slučaj spakovala perjanu jaknu, jer nikad ne znaš, ti kreneš. Nikad ne znaš, ti kreneš na... Nikad ne znaš, ti opušteno kreneš na plažu, januar, čoveče, baš dobro da sam ponela perjanu jaknu, vidiš kako, za svaki slučaj. Rekao, ajde za svaki slučaj i džak peska ponesimo, možda oni nemaju ljubavi, ajde ponovno odeš tamo i streseš svoj džačić, lepo odmaraš se na svom pesku, za svaki slučaj. Ima i svaki slučaj svojih granica, da se razumemo. To je ko učenik tehničke škole da na ekskurziju ponese za svaki slučaj kondom. Nema tog slučaja, majstore. Sišao, nisi ti išao u tehničku školu. Pa što se smeješ ljudima onda? Ajde, ajde, ajde. Smeješ se tuđe nesreći demoni. A onda krene da pakuje jedan fotoaparat, pa drugu kameru, pa treću kameru, pa četvrtu kameru. Rekao, ajde kusturicu da povedemo. Ajde, kad već nosim opremu, što i režisera da nemam. Ali u jednom trenutku kad je rekla, a ti znaš da sam ja gadljiva, rekao, nema šanse. Nema šanse, a znaš da sam gadljiva. Kad krene sila, znaš da si gotov. Rekao, neću, nosim dasku za WC šolju, nema šanse, šanse nema. Šanse nema. 3 sata kasnije na aerodromu, one lik na onom rengenu me gleda, gledam ja njega, kaže on, jel gadljiva, rekao gadljiva je, majstore, šta da radim. Šta, tebe briga, šta ja nosim gor ručni prtljak, znaš, malo, zakačeš.
staviš daščicu lepo na glavu, znaš. Umesto onog sunđera za u avionu namestiš se. Ako ti sunce, spustiš dasku ovako. Milena. A, da. Probajte obavezno, to je odličan izum. Sada znaš, do svih velikih izuma je došlo potpuno slučajno, znate to. Pa da. Sjećate se onih emisija kako da od starih i potpuno neupotrebljivih stvari uz malo kreativnosti napravite nešto potpuno novo. Se sjećate tih emisija što je, znaš, kao, posrati se pas na tepih, ne očajavaj. Znaš, tri stare čarape i malo izolir trake, pff, tabure, čoveče. Znaš, Nadam se da od ove priče kako od potpunog govneta napraviti prividnu korisnu stvar niko nije pomislio da je metafora za stvaranje jedne stranke, pošto nije. Ne. Ne, na tu stranu, vraćamo se nazad. Do svih velikih, ne znam da li znate jo-jo, je izmišljen potpuno za drugu primjenu. Je, znate šta jo-jo, ono, fenomenalna sprava, imaš jo i jo. Zato se zove jo za dole i jo gore, jer jedno jo nije dovoljno dobro da objasni šta ta sprava sve može, čovjek, znaš, jo i jo idiju. Jo-jo je smišljen tako što je na Filipinima korišten kao sprava za lov. E, zamišljam, kretena Filipinca ostavlja ženu i 10 gladne dece i kaže ništa se ne sekiraj, ti ide tato u lov. Otvara fioku, vadi jo-jo iz fioke, ubacuju u futrolu za jo-jo. Istrčava u šumu pred divlju svinju, gleda divlja svinja, gleda Filipinac. Filipinac vadi jo-jo. A svinja gleda i ne veruje. Šta je? Šta radi čovječe? Jer svinja vidi samo donji jo. Čitate zanimljivosti o životinjama? Da, svinja ne može fizički da pogleda u nebo. A znate to? Da to su otkrili kad jedan farmer odveo svinju na aeromiting. Svinja se smorila. Kada si videla looping, ono... Pojela sam jedno govno, eventualno, to. Da. Svinja golubu ne veruje da može da leti. E, ja letim, a letim. Da. Pa vidiš kako naučite nešto ovde kad... Da. Pre nekih mjesec dana, ili kako mi kući to računamo, pre 3 hrčka, to je samo crkne. To služi, to imaš i crkne i to je to. To je odličan kućni ljubimac, ako voliš često da kopaš ovolike rupe iza zgrade, svima bi preporučio. Izuzetna stvarica, ovako malo i crkne. Eto, to ti je to što imaš. Je li imao neko hrčka? Kažem imao, pošto ga sad sigurno nema jer je crko, to ne traje dugo. Je li imao neko hrčka? I vi ste imali, je li crko? To vam pričam. Jednom na nekom nastupu sam pitao ili imao neko hrčka, javlja se jedna devojka. Kaže, ja sam ih imala više. Rekao, šta je s njima? Crkli su. Rekao, svi? Svi. Pa od čega su crkli? Kaže, potukli su međusobno. I onda mi ispravi, kaže, ne, jedan je ostao živ, samo on imao jednu nogu. On valjda zakasio na tuču, znaš, kao, ej. I kaže ona, ne, pazi ovu teoriju. Hrčci, kaže, bez jedne noge žive duže. Rekao, sjajno. Dođeš u pet shop, kaže, dajte mi jedno hrčka, odsecite mu odmah nogu. Da, I još bolje, odsecite mu sve, nek bude ko miš za kompjuter, ovako, da. A, da. Ili najbolje odmah ubite na licu mjesta, ja ne mučim da ga nosim kući. Uzmite kornjaču, lepo ubite hrčka i go završimo pri... Svaki drugi dan mi crkne novi hrčak, idem kroz gradu, sretne me komšija, komšu, opet hrčak. Onaj tamo što radi u pet shopu misli da imam gladnu zmiju iz kući. Znaš, šta radiš druže s tim hrčcima? Izloženi hrčci kad ja uđem već se prave da rade nešto, znaš. Nemoj druže, nemoj mene, uzmi Živorada, on je najzdraviji. Živorad hrčak, brate, šta priča? Da, ozbiljno. I posljednji put kad sam došao sa namjerom da kupim novog hrčka, kaže on, šta je, crko već? Pa neko crko. Kaže, od čega? Rekao, ne znam, čekamo rezultate autopsije još za hrčka, ne znam. Kaže, pa je bio izložen nekom stresu? Jeste, da. Palemo akcije na berzi, sjepa si hrčak načisto. Od kakvog stresa, koje stres može da ima ovoliko krzneno stvorenje u 20 cm kvadratnih? Nešto ne vjerujem da mu u prirodi bolje. Nešto ne vjerujem kad si krzneno govanjice ovoliko da si u vrhu lanca ishrane. Znaš, ide hrčak šumom, ostali životnik, ovo ga hrčak jebate. Nemoj da ga sekiramo, crčiće prođi. Ispod hrčka u lancu ishrane, samo Filipinaca jojom. I niko više. Niko više.
jel bio izložen nekom stresu? Stalno glupa pitanja. Ljudi stalno postavljaju glupa pitanja. Ta isti lik imam, u posljednje vrijeme imam problem sa mravima. Svuda su nam po stanu, sve držimo u kesama. Hleb, hranu, dete, sve mi je u kesama. Strašno. Vidiš kao ucrtanom ovako dete ide na leđima. Kaže, žena, ovoga moramo sotarasimo. Parkoteks je rodila, nemoj zezati. Kaže, ne pravi se idiote, duhovit na mrave, mislim. I odem tamo u pet shop i kažem, daćete mi otrov za mrave. Kaže, on što da ti ulazi u stan? Rekao, ne, zvone mi na vrata, bude mi dete. Ja dok otrovom strči već dole. Što bi... Zašto bi nekom trovo mrave ako mu ne ulaze u stan? Znaš, ideš u ulicu, vidiš mravinjak, daj da ja potrojem govna, šta mi teško je. Ono. Stalno ljudi postavljaju glupa pitanja. Sad pred leto idem detetu da kupi mišiće za plivanje u prodavnici, onaj deo sa opremom za plažu. Ja kažem, daćete mi jedne mišiće za dete, kaže on, jel za plivanje? Nego ne, daj za teretanu 300 grama tricepsa, jesi normalan, zašto drugo možda bude? Ili one izuzetne emisije, znaš, sedi pametni voditelj i preko puta njega još pametniji pevač i pevač udario po najdubljoj intimi, otvara dušu tu i kaže, eto, ja i supruga imamo jedno dete, ali radimo na proširenju porodice. A voditelj ga gleda i kaže, pravite drugo dete. Ne, tove ovog prvog. Tove prvog da mu nabiju 200 kila, tako se širi porodica. Šta pitate ljudi, da li ste normalni? Posljednji hrčak u ime crko, zvao se Šnjufko. Da, verovatno toga je crkva. Ako može od glupog imena da se crkne, Šnjufko je to obavio. Sestra, imam dosta mlađu sestru i ona daje glupa imena životinjama. I kad je Šnjufko ispustio časnu dušu, nosim ga kroz zgradu, kaže komšija, opet hrčak, opet komšo. Sahrani smo mi Šnjufka iza zgrade, održali minut ćutanja, simbolično toliko i trajao. Kaže sestra, a pesmica, rekao, molim. A pesmica, rekao, koja pesmica? Ona što se peva kad se kopa, rekao, ti normalna. Ja peva i rekao, ja. Molimo se za upokojenje raba Božijega Šnjufka, bio si mali glodar i nisi spoznao život van kaveza, trčao si u točku i sad si crkom. Večnaja pamjat, večnaja pamjat, večnaja pamjat. I onda sam naplatio detetu 1000 dinara obred. Da. Da, imamo te čudne običaje, jel tako? Na sahranama se ne zna da ljudi plaču i jauču zbog pokojnika i zbog popovog računa na kraju. Za to malo što opeo jeftinije Zdravka Čolića da platiš, znaš. Kad čuješ da sahrane luksus postale, kad čuješ jednom nogom sam u grobu, to znači da nema za celu sahranu. Znaš, kad bank odobri kredit, ode on ceo polako. Ali to je nevjerovatno kakva sujeverja mi sve imamo u Srbiji. Jeste razmišljali malo nekad o tome? To je nevjerovatno u što ljudi sve veruju. Postoji vjerovanje, kaže ovako. Leš na brodu, to je loša sreća. Ma nemoguće. Inače, leš na svim drugim prevoznim sredstvima. Amajlija. Amajlija. Ovi automobilisti, ako ne može celog mrtvog teču da stavi u gepek, bar uvo na retrovizor za sreću, onako, znaš. Govorimo vaš kapetan, nalazimo se na 10.000 metara nadmorske visine, ulazimo u olujni oblak, ali ne sekirajte se, imamo leš u kabini, kopilot nije izdržao, a ja se nešto ne osjećam najbolje, bit će ovo jedan srećan avion. A ima još gluplje, kaže ovako. Ukoliko ženu sahraniš u crnini, proganjat ćete u snovima do kraja života. Eko, ove prave probleme oko oblačenja i kad umro sunce. Šta je problem? Došla na nebo oblaci beli, ona u crnini ne slaže se. Jeću mu mater. Jedno me on oblači, vidi na što li... Ništa nisam čuo. Zamislim učenika prvi put, posle ko zna koliko godina nakon sahrane, lego u tišini i miru ovako. Tamo slopi oči, ona čeka. Je li debilo, nešto liči ovo? Ajde preslači, ne interesuje me. Zamislite čuvara groblja, druže, šta radiš? Samo da je presvučem, nervozna je. Da ti ne spominjem. Ali najgluplji od svih sujeverja na svetu, koje postoji, verovatno. U ovo ljudi stvarno veruju, nisam izmislio da bi bilo smešnije. Kaže ovako. Ukoliko ti vrabac sleti na klavir, sigurna smrt. Znači, vrabac, klavir, oprašta se s familijom polako. Sreća, imam synthesizer, možda me rani vrabac, samo ne možeš baš da me ubi. Ne možeš baš da me likvidira skroz. Nadam se, ukoliko ljudi imaju smisla, ukoliko vrabac ima smisla za humor, da kad sleti na te dirke docvira, dan, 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 ti da malo nagovešte da znaje.
Lepo to, lepo su sueveri, ali u nekim drugim zemljama su ljudi rasterećeni, nemaju tih nekih opterećenja. Evo, na primjer, u Holandiji baš lepo što su im legalizovali drogu, neki lik od mrtve mačke napravio helikopter. A da. U jednom trenutku imaš mrtvu mačku na tepihu, 3 dana kasnije, jebaš mi svako, ne može biti helikopter. Malo, što? Malo, propelerčić tu i tamo i sad leti mačka. Ugradio neki motor i leti mačka koji sve mačke, ono. Svinja ne vidi, svinja nema pojma da mačka leti. Svinja pojma nema šta se dešava. I to je meni dalo ideju. Nažalost, u Srbiji mnoga mesta sad nemaju više zemljišta za sahranjivanje, groblja došlo do naselja. Pazi revolucionarnu ideju. Da punimo pokojnike helijumom. Na jednom nastupu jedna devojka rekla, pa to je nemoguće. Što ne reče ranije, mi punimo dedu, on pada stalno. Sve ostalo što sam ispričao njoj ima smisla. Ovo, sada ga puniš helijumom. Ja volim što na moje nastupe dolazi intelektualna elita, to je odmah. Ali zamislimo da je moguće, to bi baš bilo rešenje. Pazi, gekne deda, doneseš dedu, doneseš bocu s kiseonikom, svi znamo gde ima ventil. Može i odvratnije, verujte mi. Ako ne znaš da ima ventil, može ko vulkanizer. Krene deda gore, ali ga vežeš kanapom da ne ode pre ceremonije. Mi volimo ceremoniju. Ide povorka. Deda vijori gore. Jedan napred ga drži. Samo paziš da je suprotnog smjera ne ide druga sahrana, da se ne upletu u ovom. Kad dođe konačan trenutak da ode, presečeš kanap i dođe Vučić da preseče, voli on. Što primeti, oni svi seku te vrpce i svi, osim Nebojše Stefanovića, njemu voljda ne daju makaze da ne izbije oči, nemam problem. Vidim ja da će meni vrabac leteti na klavir posle ovoj nastavi. Presečeš vrpcu, ode deda, kad te dete pita gde je sada deka, deka je na nebu. Nema laži, nema prevare. Jedino od helijuma anđeli čuvari bi imali čudan glas, znaš kao. Pazi kombi! Evo, za sam kraj hoću da vam ispričam jedan svoj strah. To je strah od... To je ono što sam krenuo da pričam, da mi se desilo pre mjesec dana, pa sam otišao na hrčki. Desila mi se poplava u stanu. Oko 5 ujutru žena utrčava u sobu i viče, Srđane curi, Srđane curi, rekao. Ne to idiote, jedan pukla na me cev u kuhinji. Poplava, ja dođem stvarno do članaka voda, stojim, gledam. Kaže ona, pa šta razmišljaš sad, rekao, ljubavi, jedinstvena prilika da prvo jutarnje pišanje obavim na sred kuhinje i da se ništa se ne primeti. Naravno, sve je procurilo ispod, kod komšija, i morao sam da zove vodoinstalatera i došao je tip koji hoda ovako. Ima ovu jednu nogu kraću, ili ovu drugu dužu, nemam pojma, ostalo. Ja ga pitao, rekao, prijatelju, što vam noga stoji tako, ne možete da ispraviti? Kaže, ne mogu, vidiš, to je profesionalna deformacija, 30 godina ja klečim, popravljam vaše usrane cevi i ostala mi noga tako. Pfiju, ja se tu uplašim. Ako on 30 godina kleče, ostala mu noga ovako. Šoferi kad voze dugo, ostanem kriva kičma. Zamislite, ako se budem 30 godina bavio stand-upom, usta su mi stalno otvorena, a ruka mi stoji ovako. Objasni deci da je to od stand-upa, a? Govori znaš. Opet se nama inako reklama za veo zbenda ne stanje kad bio ovo Srđan Mirčić. Samo da iščupamo ovo. Kao što ste čuli, mi radimo u klubu koji se zove Ben Akiva i ja u Sremskoj Mitrovici sretnem jednog onako polupoznanika i kažem, ne, kako se zove to vaše delu petate to? Rekao, Ben Akiva. To je nešto trčo maraton, bos. Rekao, šta pričaš? Rekao, to je Bebe Bikila ludaku. A šta je ovo što si rekao, Ben? Rekao, to je Nušić. A što si rekao ono? Rekao, to mu je pseudonim. A šta je to? Rekao, trčo bos maraton, nemam ja.
Nemam ja vremena s tobom. I morao sam da žurim ovdje, sednem u auto i baš sam malo brže vozio i lupim kolima neku ženu na biciklu i ona se sva spetljala, onaj bicikl, neki yoga položaj zamotan u one žbice, ja šta ću, priđem, ona onako umotana sva, kaže, teško mi je da govorim, nađite pomoć. Ali dok sam ja logopeda našao... Strašno, ne znam da vozim, ono, strašno. Fali mi još 3 saobraćajna prekršaja, pa mogu Pinkove zvezde da vodim, ono. Užas. Inače, imam i lepu vest, pročitao sam u novinama, Vučićev san je ispunjen. Izgleda mu konačno neko dotegao naočare da ne spadaju, čoveče, ono je već bilo. Već je postalo neprijatno, stalno, čoveče. Samo Šarapčić imaš, čoveče, daj. Pre neki dan došao sam kod babe malo u posjetu i ona naravno baš je briga što sam ja došao gleda televiziju u drugoj sobi i u jednom trenutku počne viče, Srđo, dođi da vidiš ovo, molim te. Rekao, šta je baba? Dođi da vidiš neki crnac tuče onog pevača Bajagu. Rekao, šta? Dođi da vidiš crnac ubi Bajagu od batina. Ja dođem, a na RTS-u Rocky 1 film. Rekao, baba... To je Roki, kaže, vidim ja da ga Roka, zato sam te izvala. A ona načisto izlapela, kaže, nisam, nije malo sutra, jednom sam je video, na tosteru podešava radio stanicu. Rekao, baba, šta radiš? Kaže, jer vidiš da si iskočila 2 kriške hleba. Kaže, ona, otkud znam, dele neke nagrade na radiju stalno. Možda je to. I onda sam shvatio da moja baba tumači stvarnost kao prosječan novinar tabloida. Jeste primetili kako oni? Oni da gledaju Roki, a sutradan pišu Crne stuku Bajagu. Nije njih baš, ne interesuje njih što to nije istina. Šta? Tu je sve, u tom naslovu je sve ono što prosječna budala u Srbiji voli da čita. Rasne razmirice, Bajaga dobio batina, milinica jedna. Jeste primetili šta čitamo po novinama? Uvek su to stvari bez kojih ne možemo da živimo. Pa vest, lepa Brena malo zatezala kožu. Jeste, malo zategla kožu, pa kad savije nogu u kolenu, oko i se zatvori. Baš, na... Ovako namiguje sad. Verovatno jedina žena na svetu koja ne može da sere i da drži oči otvorene. Ali ja najviše volim da čitam po tim našim novinama one sjajne seksualne savete. To se baš vidi da stručnjaci pišu. Totalno se ne provaljuje da im Veverica radi ono u redakciji. To su baš savjeti za svakoga, i za muškarci, i za žene. Ja to, ko nije jebao po kurirovim savjetima, taj ne zna šta je seks. Odmijem. To mene i ženu štamparska greška možda ubije. Mi ono, sve pratimo doslovce. I baš ima dobri savjeta za žene. Bio savjet, kaže, za vaginu je najbolja hrana šljiva i kajsija. Samo nisu napisali da li vagina sama pljune košticu kad završi. To su zaboravili. Šta pišete? Ludaci, ono, postoji bar jedna budala koja je to pročitala i rekla, uhu, idem na pijacu da ulepšam p***u. I ona kupila kilo šljiva sela i vodi dnevnik, znaš, dan prvi, pojela kilo šljiva. P***a ko p***a promjene nema, znaš, ubićete nekog, narod je glup. Veruje sve što je na televiziji i u novinama, ubićete nekog, pazite šta pišete. Strašno. Pa onda ima baš pametan savjet, kaže, analni seks treba da bude stvar dogovora. Ma nemoguće. Koliko se ja razumem, u seks dosta je bitno da sve bude stvar dogovora, inače se leti na robiju, ali su se izvukli s prvim pasusom, kaže ovako, prilikom analnog seksa nije poželjen faktor iznenađenja. Ko radi te stvari? Ko radi? Ljubavi vidi ptica, krka prilililililililili. Ko se bavi tim stvarima da moraš da upozoravaš? O čemu se radi? Ali najbolje za muškarce je savjet. Prilikom oralnog seksa, muškarci zapisujte ovo izuzetno. Ovako piše, prilikom oralnog seksa, kada se spustite dole, tako piše, kada se spustite dole, kod jebe žirafu pa se spuštaš jedno 45 minuta, znaš, ortak te drži na kanapu kad cimneš 3 puta da te vadi odgore. Kada se spustite dole, udelite kompliment njenoj vagini. Da li ste vi normalni? Spustio se dole između butina, se nalaziš i pretvaraš se u jesenjina. O, prelepog li cveta moje oči ne videše još.
prelepi Đurđevak iz ove rajske bašte ubrao bih sada. Nemoj, druže, to raditi. Znači, žene ne vole patetične pesnike. Samo će, nećeš ni čarape skinuti, ona će da skače po masnom bajkeru koji je uvatio na neku trulu foru s interneta. Ono, tipa, daj p***e, znam da imaš. Žene ne vole patetične pesnike. Žene vole Vladu Georgijeva, tipa koji popije par piva, mi nismo mi, ti nisi ti, ja nisam ja, dok ona shvati ko je koji je na tri puta. Kraj priče. Tako se to radi. I najbolji savjet ikad kaže ovako, budite kreativni sa njenim grudima. Znate kako ja to vidim? Ona je na meni, a kako drugačije, i srema sam, ko će se zamara. Viore grudi, ja vadim flomaster. Iznad jedne bradavice nacrtam jednu obrvu, iznad druge nacrtam drugu obrvu, jednu uzmem jednom rukom, drugu uhvatim drugom rukom. Ova druga nije manja nego zbog mikrofona. Razmaknem, primaknem. Razmaknem, primaknem. I vičem, Bosiljčić, Jarić. Ako to nije kreativno, ja ne znam šta je. Hvala vam puno, divni ste, vidimo se. Dobro, ja sam studirao u Knez Mihajlovoj, tada vam nedaleko odatle, u Kaluđerici. Ili ima neko iz Kaluđerice, kada je s njim bilo žena? Ne, ne. Četvrtkom je plemenski savjet, ne, ne, ne. Prima se devicu Bogu kanalizacije, ne, ne, ne. Uslišni molit me konačno, idemo, teče. Sad ne znam gdje su devicu u Kaluđerici našla, ne, ne, ne. A to je inače jako lepo mjesto, ozbiljno. Ko nije bio, nek se vrati, ono. Ako pretekne Per Grillsa, jer ako nije... To je jedino mjesto na svijetu gdje svojim prozorom možda radiš komčijim prozorom. I ono što je najlepše, u cijeloj priči s Kaluđericom je onaj autobus 309. Što je to lepo autobus. To se tu čovjek lepo provede. Pogotovo leti. Kad dobe obuku majicu bez rukava pa digne ruku. Wow, što je to radost. Sva sreći ima velik nos i visok sam, pa može nos prošiber. Od tad za mene... U Srbiji je sad hit hapse pedofile non stop. Svaki dan uhapse po petoricu. U Srbiji ima više pedofila nego dece, tu nešto nikako treba. Neko je nešto zajebo tu. I onda uvek u novinama šta će, intervjuišu pedofilovu komšinicu koja ima jedno 70 godina, ona najbolje se razume u tematiku. Ona ako ne kaže nešto pametno, niko neće. I ona uvek kaže, ceo život ga znam, nikad nije pokazivao sklonosti. Nemoguće da nikad nije spomenuo. Znate ono, zdravo komšija, kako ste, šta radite? Evo, pipam neku decu, regularno, sve. I šta ne treba raditi na sahranama? Ne treba voditi malu decu na sahrane. Moj deda kad je umro, roditelji poveli petogodišnju sestru i kad su počeli da pale sveće, ona krenula. Happy birthday, birthday. Bilo je malo neprijatno, ali ni upola ko kad je baba počela da igra. Da tata nije sestru lopatom udario, nastala bi farsa odstavljena. Sad sestra više ne zna da slavi rođendan ili neko umro. Čim vidi tortu, moramo babu da dovlačimo da vidi da živa. A baba nije živa, nego dovlačimo samo. Bog sestre, mnogo je vezana za babu. I onda ja i brat držimo babu, mamu. I pročito sam najgluplju vest ikada na svetu. Piše ovako, od pasa lutalica nisu sigurna deca, a Nikola. Ko piše te vesti? Mačka jebote. Jer smo svi prisustvovali toj sceni. Kad čopor lutalica kidnapuje dete, sjednu, ukrade na kola i... Ajde da krivimo pse za sva sranja koja nam se dešavaju, ja mislim da je to najbolje. Ja mislim da oni pišu i grafite po ulici. Znaš, ono, po zidovima stoji, švrća, švrljali, švrlja, ono, Jacky kralj Voždovca. Ko ne voli žućka, može da ga dućka. I još smo počeli da oblačimo sirote pse. Jeste to primjeti, uvijek je to neki mali švrća, oni žerase, onako pudlica, maltezer, neki onako u roze džemperčiću, direktan potomak Vuka ide u roze džemperčiću, umire od sramote, verovatno ga i ove lutalice zajebavaju. Boško Jakovljević.
Neko, mat, sad kupimo neku životinju koja duže živi od hrčka, na primjer bilo koju drugu. Kaže, čitala sam, kornjače žive duže. Neko, eto, vidiš, gledaj. Kornjače. Odemo. Što neko novi duže. Sad nas je 13. Odemo u pet shop, reko, daj mi najzdraviju kornjaču koju imamo. Da mi neko sranje, bar skovoliko. I sestra ga nazove Koja po vitezu Koji. Se sjećate vitez Kojeca? Tako. Da li treba da spominjem da za dve nedelje Koja bio nedostupan na telefonu? Izgleda nam živo bića ne treba, pa što da mu negdje grešim. Evo sad imam i dete. Nezgodno smo komšije. Komš opet hrčak. Da, hrčak. Užas. Spomenuo sam popove. Davno sam napisao aforizam, Bog sve vidi, zato je pop kupio čipsa zatamljenim staklima. I kad se prvi put to izgovorio, naravno u publici bio je pop. I nakon nastupa mi je prišao i rekao, vi humoristi, komedijaši, mnogo vi serete, jedete govna. Reči Božijeg čovjeka. Samo ufalio đakon iza da bio, jedete govna, jedete govna, jedete govna. Rekao, vidite ovako, priča se da kradete. Kaže on meni, ništa drugo ne znate da kažete. Te mi smo lopovi, te mi krademo. Rekao, vidite ovako, priča se da kradete i priča se da pipate decu. Kaže on, a jes vala krademo, majko. Jesmo lopi. Jer se realno ne zna na sahranama da ljudi plaču jauču zbog ovog što je gjeknuo zbog popovog računa. Za to malo što opevo je finije Zdravka Čolića da si ja kažem. Zvao sam Emili, ako nije Emili uz doplatu Zdravku promeni. Strašno. Postale sahrane luksuz, ono, mnogi žive zato što nemaju para da umru. Znaš, kad čuješ jednom nogom sam u grobu, to znači da nema za celu sahranu. Prvo, jedna nogica, pa kad banka odobri kredit, ode on ceo. I sahrane su mjesta koja su, gde sujeverije najlakše postane običaj. Sad ću da objasnim kako. Uvek je tu jedna baba, takozvani PR Svetog Petra. Jer ona tačno zna kak šta treba da se uradi, kak šta da... Jer ona, nema babe koja nije umirala 5-6 puta pa se vraćala, jer ona imaju vremena, znaš. I sve imaju istu priču, samo sam vidjela svetlost, da seri baba nisti leptir da te mame lampom gledaju. I onda krene baba da uređuje sakranu, režira, onda ti plačeš odavde, onda ovaj urla odavde, onda ovog donesu ovde. Znači, moraju da ga donesu iz objektivnih razloga, ne može sato. I onda udovica krene, jao Milorade, ko će kuću da mi pokriva, ko će drva da mi cepa, ko će njivu da mi rije. A Milorad od gore gleda, dobro da sam umro, naradio bi se ko konju priču. I onda oni glupi običaji. Bez kojih, sad su počeli baš da preteruju, znate ono je običaj da se pakuju stvari spokojnih. Se radi to ovdje. Znaš, pa cipelice nove, pa nove pantalonice, pa džemper, zlu ne trebalo, znaš, džemperčić, pa sve što ti ne treba u ormaru, rukni u sanduk, jebote, znaš. Imam neki sveće, kurcu mi ne služi, daj da ja stavim. Ako ne može sve da stane, ali bi mogli pokojnika na kant malo da stavim, znaš. Blago Mari, njen stojan imao jednu nogu, moglo više da stane u pičku. Ovaj moj govnar umro sa 350 kila u pičku, vrati mi se dvorica morio da ga nosi, nikad zdravije izgledao nije. I ni to nije bilo dovoljno. Nego su počeli da pakuju i mobilne telefone. A Seron je od kad umro uobrazio se ni da se javi. Ni porukicu da pošalje, stigao sam da ne brinete. Valjda je raj u roamingu pa da se ne troši u zemlji. Mada ne bi trebao u zemlji, evo ti znam. Hvala. I odradio je piercing na polom organu, minđušicu, onako. Pišo, idemo na bušenje. I onda ga gledam onako s onom minđušicom, pa da, što kažemo, mi Srbi jebeš pušku koja nišan nema. A oni malo pametniji su prikačili lančić na to. Pa kad pišaju, lakše mogu da protresu odavde. Ne prljaš ruke, ako nađeš još nekoliko drugara istomišljenika, onda može ti Lutnjansko pozorište da organizujemo. Inače, nismo samo to pokupili od zapada. Pokupili smo i onu opsednutost video igricama, televizijom. Šta to bi? Frapirala se devojka.
Šta ste još pokupili, živo me interesuje. Jesi okej, jesi živa? Nemoj da mi neko umre posle, da me prozivi umrati neko na nastupu. Pokupili smo opsednutost video igrama i televizijom, kao što sam rekao pre... Nedavno sam čitao u novinama, neki klinac je zapalio mamu u peći u Americi zato što mu nije dozvolila da igra PlayStation. Ja sam to odmah pročitao svojoj mami čisto da vidi da tri šamara zbog daljinskog nisu ništa strašno. Igla, prku, žena, jele. Jesam te zato hranila, Možeš misliti tri šamara, baš bi se gledao taj program, jele. Inače, ovoliko mi se ljudi poslije put smijalo na plaži zato što moja mama smatrala da deca ne treba da nose kupaći kostim. I ništa nije pomagalo. Ni mama sramota me, ni mama imam 15 godina, ništa. Dobro, i taj klinac je sad zapalio mamu u peći, to smo već skontali. I ja sam siguran da je Amerika napravila marketinški potez sa tim klincem. Snimila reklamu za PlayStation koja izgleda ovako. Klinac bocka taj džojstik, prilazi mu kamera i on izgovara. PlayStation je sjajan. Ja ga igram svaki dan, a naložio sam i mamu. Nikad sreća, nikad zadovoljan. A što ne možeš da se osloniš na njega kad ti nešto treba, to je posebna priča. Tata, šta je to seks? Jao, kad krene da lupeta. Sjećam se da sam pomislio, jadna moja mama s ovom budalom. Tu je pčelica, pa prašnik, pa tučak, rekao, lepo, Boga mi, svi drkali na Playboy, ovaj na poljoprivredni magazin neki. Eko, jasno mi je, ćale, jebeš samo u proleće kad si ispune svi uslovi. Penzionera, ne, neko, slavi 150 dinara za ulazi. Ima. Pa, pozajmili. Dili kredit. Prema jednom istraživanju, aplauz je zarazan. Tako da hvala sam ovom koji prvi počeo da aplaudira. Taj me stvarno voli, vi ostali ste zaraženi kod mene. To je dobro kad te neko napadne s nožem, ti kreneš da tapiš im kao, kupac, ispusti nož. Evo, ne pričam se. Zato ja ne volim kad mi žena tapša tokom seksa, onda izgubi korak. Dobro, ustanovili smo da su tu penzioneri. Postoji i nemi film, ali u Mitrovačkom se više pušta nema film. Učenici kad pobegnu sa časa ne treba da beže u kafane. Tamo će najpre naletiti na profesor. Ovo je poučak. Ako rode donose decu, onda je vazdušna puška najbolje kontraceptivno. Naravno, učenije i srpski psovci. Jedna je majka. Pronašli smo način koji ćemo sprečiti da odavde odlaze školovani ljudi. Upropastit ćemo školski. Život nas je mazio, a zna se šta posle maženja obično sledi. Da ne gledam puno još par pročitati. Tradicionalno i omiljeno srpsko jelo. Leba bez motike. Kada bi se okupili svi mitrovački narkomani, ne bi imala igle gdje da padne. Prodali smo dušu đavolu. Naknadne reklamacije ne bilo. Još dve kratke pesmice. Ovo je jedna romantična pesma. Dok ja skidam zvezde s neba, ubeđen da tako treba, ona traži nekog vešto da joj skine drugo nešto. I poruka predosjetljivih radnika hitne pomoći. Nikakve bolesti i povrede nisu dovoljno bitne da biste zbog njih gnjavili ljubazne ljudi iz hitne. Povodom Dana zaljubljenih sproveli smo istraživanje da li treba slušati ljubavne savete iz novina i časopisa i zaključili treba, ako želiš kroz život sam kod Dinkić na izbore. Ne slušajte novine, poslušajte mene, jer sam naučnom metodom ustanovio kako je najbolje svojoj dami upriličiti Dan zaljubljenih. Dobra ideja je odvesti lepšu polovinu negde u intimnu atmosferu,
daleko od gužve, negde gde možete biti sami. Recimo koncert Doris Dragović. Ako je koncert rasprodat i neki dvoje su već kupili obe karte, najbolje da predložite odlazak od vas u stan. Prema nekim mojim analizama, najbolji način za takav poziv je rečenica: doveo bih te kući ko palma olimpijske igre u Jagodinu. Ako pristane, a hoće, jer koja ne bi, ostaje ti da se nadaš da tvoji matorci neće da vam se nakače ko Toma Obami na Mendelinoj sahrani i da baba neće da je propituje biologiju ko voditeljka kaži prsta ministra prosvete. Usput je dosta bitno da spomeneš da trenutno deliš sobu sa sveže razvedenim nezaposlenim ujakom, ali da se ne sekira jer on spava čvrsto ko medvedev na otvaranju igara u Sočiju. Jedino što ćete morati sve vreme da šapućete ko Saša Kovačević kad glasno peva. A ako je to sve prošlo kako treba, ostaje samo da je fasciniraš sa nekoliko romantičnih rečenica. Pomoći ću ti. Naprimer, sanjam te ko Čeda Cenzus, bez tebe ne postojim kao verenik Maje Nikolić, ili najbolje, duguješ mi poljubac ko Karleuša državi za gaz. Ima da padne ko rejting Demokratske stranke. Za večer s Ivanom Ivanovićem, Nauka i Jaz. Ja se bavim malo, evo sad idemo u susret izborima, kako će ko da odlučiti šta da radi sa svojim glasom. I onda sam ja napravio mali eksperiment o sistemu vrednosti. Ja i moj drug Nikola smo napravili mali eksperiment, pa ćemo da pogledamo. I ovo je treći put da bi neko nazvao Nikola. Ljudi, kako ja sviram, to je čarolija jedna, sviram sve, klavir, gitaru, saksofon, rasturam, to prstići samo leto, ako jednom dunem dve pesme izađu, mi verujete? Čarolija, kad vam kažem, sviram sve, jazz, blues, rock, šta vas interesuje, narodna. Sve, od južnog vetra do kredilo filta, neverovatno. To je milina jedna, ljudi nekad se okupe tako, slušaju mene kako bi ja svirao kad bi imao taj saksofon. To je fenomenalno nešto, to vaše uši nisu takvu melodiju čule. Ovi prsti, ovo je jednostavno magija. Ništa kolega, a? Ma nije Điđa Cicija, bre. A, Stan Nikolić. Dobar dan, stara majko. Kako ste? Šta ste dobili? Diplomatski pasoš. Lepo, to je baš lepo. Da, s tim možeš iz države kad hoćeš. Da, Ljubinka će da umre od zavisti. Jel vam tu zet? Ma ne treba mi orden. Ne treba mi ni pasoš. Znam da možete nabaviti, ne treba mi pasoš, to ono mi treba, možete mi ga dati. Hvala. Zdravo, predsjedniče. Iz autoservisa zovemo. Ne, sve u redu. Džipčić, ko balerinica. Nego, koliko vama hitan taj džip sad? Baš je hitan, jel? Ne, sve je završeno. Nego imaju neke sitničice da se završe, a? Nismo probali. Taman posao da probamo, što se kaže, pa i u autobus da udarimo. nije smešno ni meni. Šta je? Drag poklon, jel? Aha. Koliko košta? 1.000.000 eura? Ništa, onda će biti, kako kažete. Važi, hvala. Možete mi samo stara majku dati, ponovo nešto sam zaboravio da je kažem. Gospođo, pominjali ste taj diplomatski pasoš. Izgleda će mi ipak trebati.